Jeli, a kako da znam da mi se grašak ubuđao? I tako je zelen. A da se ne baci. Da se ne baci, prokislo je mleko, otrovno se neko. Ne štedite na stvarima na kojima ne treba štedeti. Štedljivi kredit refinansira sve vaše rate u jednu i do upola manju. A da li je kiselo mleko prokislo? Mislim i tako je kiselo, jeli? Eurobank. Aha!